Godina od kako su nacistički okupatori Jugoslavije u Norvešku deportovali 4200 srpskih i jugoslovenskih zarobljenika. U logorima u kojima su bili raspoređeni na prinudni rad, više od 2300 njih je preminulo ili je bilo ubijeno. A žrtava bi verovatno bilo, kažu i više, da nije bilo pomoći i podrške koju su dobili od norveškog stanovništva. U čak sećanja na srpske logoraše, moji današnji gosti odlučili su se na jedan, pa u najmanju ruku neobičan poduhvat. 23. maja kreću u put Norveške, do koje nameravaju da stignu biciklima. E sad, Kristina Kovačević i Nenad Stamenković, dobro, izvinjavam se, da. I Nenad Gaćeša, dobro jutro i dobrodošli. Ali šta je interesantno ovde? Dakle, ona će ići biciklom, a on će sa svojim kolegom Jugoslavom, je li tako? Ja i Jugoslav vozimo, a on će nas pratiti autom. Pa, mislim, on je izabrao najbolju opciju, jel da? Meni to bar tako zvuči, a oni su poduhvat nazvali biciklom do slobode. E sad, nemaju oni ni tako malo vremena da stignu do Norveške, nekih možda mesec dana, je li tako? Mesec dana imate. Tako je. Ali nije ni to jednostavno opet. Pa, to je jedan izazov, ali eto, ja mislim da je povod ovako 75 godina, to je relativno skoro bilo... Kome je to palo na pamet? Pa, Jugoslav i ja smo posle jedne ovako biciklističke našeg izleta sedeli i onda je on rekao, evo, sad smo u formi, mogli bismo do Norveške, ali nije verovao da će ja to ozbiljno da shvatim i pošto učestvujem i svakako bih išla u Norvešku povodom jubileja, rekao, ajmo da u čast naših predaka, pošto iz našeg Prokuplja su odvedeni u te logore, Toplice, Srbije i Jugoslavije, hajde da u njihovu čast vozimo, u čast prijateljstva koje traje i u čast na kraju podizanja antifašističke svesti Evrope. Cele, jer mi planiramo da stavimo uz put, da razgovaramo sa ljudima, eto, otud i bicikle, da to sve onako na tenane, dakle neće biti trka, nego će biti onako jedan poduhvat. Dobro, a u stvari ste vi profesionalno se bavite vožnjom bicikala ili rekreativno? Zapravo ne, rekreativno, u tome je i lepota ovog. Zapravo sve čudno, dobro, kod vas. Dobro, ali kada... Zašto da ne? Da, pa ne, fenomenalno je, nego je samo, delo je naporno. Nismo probali dosta, ali ja verujem da ćemo da uspemo. Ali imate auto iza vas, dakle, što i vi ne idete biciklom nego kolima? Mislim, tako spontano naišla ideja, onda je rekla ja bi išla biciklom do Norveške, sam rekao ekstra travo, hoću s nama, hoću i ispala kao je da vas pratim kolima, pa treba podrška oko svega toga. Pa vi ćete u stvari nositi ono sve što treba, kofere, garderobu, logistika, da, i tu kameru koja će ih snimati, je li tako? Pa da, napravim neku video reportažu, upoznamo dosta ljudi koji su prošli sve to isto, što je prošli Jugoslavija tokom Drugog svjetskog rata i... Poznamo se našom pričom na kraju, da. A ja se spremate već sada, mislim, fizički? Da, naravno. Da, mi možda nismo profesionalci, ali mi smo pristupili ovom poduhvatu zaista ozbiljno. Jeste pričali sa nekim koji je... Naravno, naravno, da. Koji je tako dugo vozio. Skoro sam pričala s jednim momkom iz Švajcarske koji sada ide put Nepala. I naravno pričali smo o biciklima, o stvarima koje nas sreću usput. Interesantno je da on ide ka Nepalu, mi idemo gore kroz Evropu koja zaista ima svest o biciklizmu i koja ima i staze i sve to. Tako da smo se onako pripremili, ali mi je interesantno da je rekao samo napred, kao to je odlična ideja, mnogi koji ćete sputavati nikad to nisu probali, tako da eto... To je tačno, pa zato, pa evo kako ja, meni ne bi palo na pamet tako nešto i meni je to odmah kao mnogo je teško, da. Dobijemo podršku uglavnom svih ljudi kojima to spomenemo, kolega, prijatelja... Apsolutno, da. Prva ideja je, vi ste ludi, a onda posle hoćemo i mi s vama. Ja kažem, ajde, izvolite, sedite. Ko će na biciklu? Da. Ali koliko ima kilometara sad i odakle krećete? Ideja je simbolično... Kako će krećemo od naše granice sa Mađarskom, znači Bački Breg, sledimo put Evropskog biciklističkog saveza Eurovelo 6, pratimo Dunav, Budimpešta, Bratislava, Beč. E sad smo u dileme, još smo oko izrade rute, da li ćemo ići kroz Češku, pa se priključiti gore na Nemačku, onda uzeti trajekt i do Osla. Znači Bački Breg, Oslo. Da li će biti 1700-800 km, 2000 nešto je do Osla, ali mi trajekt imamo od Nemačke do Osla, a potom uzimamo voz i 23. juna smo gosti na nacionalnom obeležavanju jubileja u mestu Korge na severu. Malo pre mi je vaš kolega rekao, u stvari samo treba da stignete do 23. juna, a vi nemate nikako drugo ograničenje u vremenu. Ne, ne. Primarni cilj. To je, da. Ali kako ćete vi sad kolima njih da pratite, ako se tu ide i malo putujem, malo biciklističkim stazama, ne morate vi sada da idete sporo tako automobilom? Pa da, nećemo konstantno neki deo puta, pa priprema za njihovo stajanje. Aha. Malo stignete pre... Napravimo kamp, organizujemo neko... Skuva neki ručak, neku kafu, razapne šator i tako. Pa ne, nadam se da su poznati dosta ljudi.
kroz Evropu i ovako smo skroz društveni, ono turističkog duha, tako da... A čime se bavite inače? Pa inače ja radim u NIS-u. Šta su vam rekli u firmi? Pa ništa, svi su bili skroz oduševljeni. Jel da? Da. Da li vam neplaćeno? Ne, ne, ili godišnje odmah. Godišnje odmah? Ne, po boka. Dobro, to će godišnje. To ne smije da kaže. Ne, godišnje odmah, tako da... Imate stari ili ovaj novi? Novi. Novi, jel da? Pa dobro, ovo će biti pravi godišnje. Pa jeste, malo je duže mjesec dana, ali ovim putem si zahvaljujem. Da, dobro. Hvala NIS-u što nam je dao svog kolegu ovaj. To nam je jako bitno. Jel vam dao neko malo i nešto novca? Imate neke sponzore ili... Pa nama su pokrovitelji Društvo prijateljstva Norveška Zapadni Balkan. Pa za sad je uglavnom entuzijazam i prijatelji, porodica i sve to, ali to mi se nadamo da sve kao i naša ideja koja je došla onako, baš ovako u posljednji čas, da i novac padne u posljednji čas. Da, pa mnogo bi bilo da ode sada i u firmu da traži pare još malo, jel da? Pa ja mislim da su oni jako velikodušni, tako da mislim da će ovaj NIS da nas podrži isto. Srećno, mnogo vam hvala što ste došli. Zvuči onako... blesavo, ali je u stvari genijalno, zato što ste mladi, zato što imate ideju i upravo mi je razlog zašto ste se uputili na ovakvu ekspediciju i onda se mi vidimo kad se vi budete vratili. Eto, bit će nam zadovoljstvo. Dogovore. Hvala.